Ja sam objavio javno, znači da je u Vašingtonu bilo planirano da se potpiše sporazum s Shenzhen. Kasnije je to i potvrđeno. Shenzhen je po uzoru na kineski Shenzhen, bescarinska zona, ekonomska u stvari zona, između oblasti unutar iste države. I to je bila velika opasnost, jer to Tači i Vučić ne smeju da potpišu. Zato što su oni Sorošu garantovali nešto drugo. Soroše papir nije mogao da prođe u Beloj kući i zato su morali da otkažu sastanak. Prvo je podignuta optužnica protiv Tačija, to su uradili globalisti, malo pre sam pomenuo zbog čitave zavrzlame sa Boltonom, izgubili su poverenje u Tačija, više nego u Vučića, a onda je Vučić kad je video da Grenell insistira da dođu Hoti i Vučić, pokušao da gurne Brnabićku, nisu hteli da je priznaju jer ona nije niko, mora Vučić da dođe, ona po Amerikancima nije predsednik vlade. I on je plakao, molio je Merkelovu, molio je Soroša, znači da se nešto uradi i onda je preko Srpske liste i Haradina je ucenjen Hoti da će se srušiti vlada na Kosovu ukoliko poleti za Vašington. I zato je otkazan sastanak. Svi ti telefonski razgovori su snimljeni.